Dugo smo razmišljali o tome da bismo želeli da živimo u selu, pa onda 2020. godine kada je krenula izolacija i kada smo prestali u stvari da idemo u kancelariju i počeli da radimo puno radno vreme na daljinu, onda smo shvatili da to u stvari nije tako nemoguće i počeli smo da pomalo obilazimo okolinu planine u Srbiji da nađemo negde neko mesto koje bi se nama dopalo. Kuću smo našli u stvari i pre raspisivanja ovog konkursa i već smo krenuli da razgovaramo i da pregovaramo. Onda smo saznali za ovaj konkurs i popunili dokumentaciju i evo sad sve lagano, malo po malo realizuje. Ideja nam je da se sledeće godine preselimo. Nastavit ćemo da radimo svoje poslove koje inače radimo, ali bismo se pomalo i posvetili gajanju hrane. Za početak, onako dok malo učimo i vežbamo pomalo, onda bismo videli u kom smeru bi se to dalje moglo razvijeti. Takođe želimo i da u stvari negde okupimo i naše prijatelje, da napravimo neku oazu u prirodi u koju naši dobri prijatelji mogu da dođu kada god požele. Mislim da su to neke promene koje u stvari nekako dolaze sa godinama. Kada sam bila mlađa, dok sam studirala i Beograd mi je bio mali i želela sam u stvari u neki još veći grad, a onda je vremenom u stvari grad počeo da me opterećuje. Naročito grad kakav je Beograd, koji je najčešće među najzagađenijim gradovima na svetu. Život u gradu postaje, neću da kažem nemoguć, ali postaje neprijatan. I nekako imam utisak da sada u stvari u gradu ostaje onaj ko mora. Da nekako kogod ima bilo kakvu mogućnost da se, barem preko vikenda, ako već ne tokom celog meseca, da se malo skloni iz grada negde gde je vazduh čistiji, gde je voda zdrava. Mislim da su to mogućnosti koje svako sada želi da koristi. Prošla godina je donela puno promjena. U stvari kada smo bili onako prisilno zaključeni u kući, onda su ljudi shvatili koliko im je u stvari važno da provode vreme u prirodi i na čistom vazduhu i koliko je u stvari Srbija lepa zemlja i koliko imamo prelepih predela koje, eto, retko smo obilazili dok nam nije bilo zabranjeno da izlazimo iz naše zemlje.